Završen je prvi deo košarkaškog šampionata Prve srpske lige Istok. U posljednjem 13. kolu košarkaši Knjaževca igrali su derbi na svom terenu protiv Jablanice iz Medveđe i pobedili rezultatom 92:86. U prvom poluvremenu gledali smo uglavnom ravnopravnu igru. Domaćin jeste bio u prednosti, ali ne većoj od 5-8 poena. Kada su na početku drugog poluvremena košarkaši Knjaževca zaigrali bolje i veoma brzo stigli do prednosti od 19 poena, bilo je 74:55, svi su očekivali laku pobedu, odnosno da meč rutinski bude priveden kraju. Umesto toga, Jablanica se nije predala, a Knjaževčani su stali i lošom igrom pomogli gostima da se vrate, pa je na 5 minuta pre kraja na semaforu pisalo 82:82. Ipak, samu završnicu, domaći košarkaši odigrali su kako treba i ostvarili važnu pobedu, uz napomenu trenera knjaževačke ekipe da je dramatična završnica postala sastavni deo njihovih mečeva. Kod nas ništa ne može bez drame. Čestitam svojim igračima, zaslužena pobeda, apsolutno potpuno, sem ovih dečijih bolesti koje moramo da preležimo, gluposti koje smo pravili u zadnjih 6 minuta gde smo imali od 12 do 15 razlike, ali opet se pobedi u zube ne gleda. Dobijen derbi koji nas ostavlja u trci za prvo mesto, čak što više po mom mišljenju, u najboljoj poziciji za osvajanje ovog prvenstva. Sad smo na polovini, ono što nas čeka od 3. januara pa do 26. januara, čekaju nas, rekao sam sada malo pre, igračima u Sličanici, rad, krv i znoj. I suze, jer nećemo moći da izdržimo. Ako mislimo da uđemo u viši rang, morat ćemo da pojačamo rad, da preležimo sve dečje bolesti koje smo, mada opet želim čestitam mojoj ekipi na potpuno zaslužene pobjede. Ekipe od kojih se očekivalo da pobede, to su i uradile u 13. kolu, tako da su rezultati uglavnom očekivani. Knjaževac Jablanica 92:86, Zdravlje Leskovac Niš 79:82, Dimitrovgrad Prokuplje 88:90, Jug Kuršumlija 76:80, OKK Junior Zdravlje 09, 79:82, Rtanj Pirot 74:89 i Mladost Bor RTB 94:79. Titulu jesenjeg prvaka osvojio je Pirot sa 11 pobjede i 2 poraza. Najbliži pratioci su Niš i Knjaževac sa po 10 pobjede i 3 poraza. Učinak 9:4 ima Jablanica, a Zdravlje 09 i OKK Junior ostvarili su po 8 pobjeda. Bor, Zdravlje Leskovac i Kuršumlija upisali su po 6 trijumfa, Rtanj polusezonu završava sa 5, a Mladost i Prokuplje sa po 4 ostvarene pobede. Na začelju su Dimitrovgrad koji ima 3 i Jug iz Vranja sa samo jednom pobedom. Poslednju utakmicu u prvom delu šampionata iskoristili smo i za nešto opširniji razgovor sa trenerom knjaževačkih košarkaša. Učinak od 10 pobede i 3 poraza mogao bi se oceniti zadovoljavajućim. Ja sam potpuno zadovoljan. Prvo, smena trenera ni u jednom momentu nije dobra, a pogotovo u momentu u kom je to uradio Knjaževac, nije dobra. Izgubili smo očekivano prošlo kolo u Nišu, to je jedna dobra ekipa, koja ima loš raspored u drugom delu. Mislim da imamo najbolji, odnosno, mislim da ekipa Jablanica ima najbolji raspored, gde dolazimo i Niš, i mi, i Piro dolazi u Jablanicu. Ako budu održali ovaj nivo i ako bude ekipa njihova zdrava, bit će tu još dosta drame. Znači, očekujem još poraza, naravno da očekujem više pobjeda. Ako budemo imali 11 pobjeda u drugom delu, niko nam ne može pomutiti računa. Jedan zanimljiv detalj sa večerašnje utakmice, bez Vukadinovića, očigledno povređenog, pojačani sa Pejčićem. Tako je. Bez Vukadinovića koji ima problem sa butnim mišićem, povreda koju je zaradio u Nišu. On nam nije igrao ni u Nišu, veći deo utakmice. 37-8 minuta nije igrao, sa Pejčićem koji je održao samo jedini trening. Tako da, hvala i Pejčiću što je došao da pomogne. Osjeća pripadnost, osjeća da je građanin Knjaževca. Hvala mu u svakom slučaju. Rekli ste, čim prođe nova godina, počinje žestok rad. Ponovit ću, rad, suze, krv i znoj. To je ono što nas čeka, 2 puta dnevno, i da pokušamo da uvedemo ovu ekipu u B-ligu. Šanse su najveće na našoj strani. Kažite mi nekoliko reči, pošto evo, završen je prvi deo sezone. Kako ste se navikli na grad Knjaževac? Kako srađujete sa upravom? Nekoliko utisaka o ovom gradu? Sjajno. Uprava je zaista prava. Radio sam sa mnogim upravama.
ova uprava je potpuno prava, ovde mi ništa ne fali, osjećam se prijatno u ovom gradu, ljudi su prijatni, sve mi prija, apsolutno sve mi paše, nadam se da ću napraviti rezultat i da ćemo nastaviti saradnju. Dopada mi se Knjaževac i osjećam se građanin ovog grada. Kad smo prvi ili drugi put razgovarali, uz to da je sezona duga i da su svakakvi rezultati mogući, posebno ste naglasili da u pauzi između dva dela prvenstva postoji mogućnost da se igrački sastav i našeg i ostalih timova promeni, da se eventualno angažuju pojačanja. Kakva je situacija po tom pitanju kod nas? Mi ne možemo da promenimo više ni jednog igrača. Oni su promenili dva dok ja nisam došao i ja sam promenio jednog od kad sam došao i što se našeg igračkog kadra tiče, to je to. Ali što se tiče i drugih ekipa, prelazni rok je trajao do 23. Tako da ono što se pojačali. Sad je to što jeste sa tim igračkim kadrovima koje imamo do kraja sezona. Mi smo vrlo ozbiljan kandidat, košarkaški klub Knjaževac za prvo mesto. Po pitanju one grupe timova ništa se nije promenilo. Pirot, Jablanica, priključio se i Niš. Doduše. Da. Pirot, Niš, mi pa Jablanica. To je otprilike s tim što, kažem, Pirot ima u drugom delu gostovanje u Knjaževcu koje će biti jako teško. To je prva stvar i druga stvar, ima gostovanje i u Jablanici koje isto neće biti lako. Niš je jedna odlična ekipa, samo ima loš raspored. Oni gostuju svima u drugom delu. Znači, teško i sa dve pobede mogu u gostima koje će jako teško izvojevati, mogu da ne uđu u B-ligu. Tako da, šanse su, verujte mi, na našoj strani. Šampionat Prve srpske košarkaške lige nastavlja sa utakmicama 14. kola, koje će biti odigrane poslednjeg vikenda u januaru. Košarkaši Knjaževca drugi deo sezone počeće utakmicom u gostima protiv Zdravlja iz Leskovca. Početak prethodne sedmice, praktično poslednje u 2012. godini, obeležen je promenama u Sportskom savezu. Održana je vanredna izborna skupština, koja je inicirana ostavkom Dragana Mančića, dosadašnjeg predsednika Saveza, zbog prelaska na novu dužnost. Jednoglasnom odlukom svih prisutnih delegata, za novog predsednika Sportskog Saveza izabran je Mikica Vidojević. Obraćajući se članovima skupštine, novi predsednik saopštio je prioritete u radu u narednom periodu. Zahvaljujem se i prethodnom rukovodstvu, koje je odradilo jedan veoma dobar posao. Trudit ćemo se da nastavimo priču i da se malo da bacimo akcenat na ono što su veliki problemi u našem gradu u sportu, šta mi želimo od sporta, kako da rešimo te probleme i da napravimo taj plan aktivnosti. Ono što sam malo pre rekao i na, da kažem, inauguraciji, to je bilo da napravimo strategiju za sport u Knjaževcu, koja će biti od 2013. do 2017. godine, da se naprave pravilnici, da se poštuju ti pravilnici i ono što je veoma bitno, pošto su to klubovi koji se uglavnom finansiraju iz opštine, malo poboljšamo tu kontrolu novca i kako se te pare troše, da li se stvarno troše za sport i na neke druge stvari. Znači, nastavljamo priču, idemo na masovljenje sporta, nećemo zapostaviti ni seoski sport, ni školski sport, naravno ni ženski sport. Probat ćemo da edukujemo građane o sportu, poboljšujemo i zdravstvenu zaštitu u sportu, tako da eto naše aktivnosti se nastavljaju. Strategija će biti napravljena tu negde do početka februara. Opštinsko veće bi trebalo da donese odluku o toj strategiji, da li je prihvatljiva ili nije prihvatljiva, i trudit ćemo se da naš sport izdignemo iznad onoga što kažu ekonomske one nestabilnosti u kojoj smo još uvek. S budžetom Skupštine opštine u 2013. za sport je opredeljeno nešto više od 30 miliona dinara. To je jedna sasvim pristojna cifra, međutim sasvim druga stvar je relativno poštena podela među klubovima i rigorozna kontrola kako se taj novac troši. Ja sam malo pre pričao o nekim prioritetima o takozvanoj kategorizaciji sporta. Znači, tu kategorizaciju definitivno moramo da napravimo. Samim tim, kad znamo šta želimo od sporta i kad znamo šta naši klubovi mogu, onda možemo i da napravimo tu kategorizaciju i da tako i raspodelimo sredstva. Naravno, da ovde trebamo da pazimo da ne bude do nekih diskriminativnih, da kažem, nota u toj priči, da neko bude povlađen, a neko bude oštećen. Gledat ćemo da pare budu lepo raspoređene, a verujte mi, evo i prošli predsednik je se potrudio da od nekih tamo
što kažu 5-6 miliona koliko je bilo odvojeno za sportu, to dođe do 14, ove godine smo to zajedno radili da to bude 31,5 milion, tako da verujte mi 3% od ukupnog budžeta opštine Knjaževci sasvim zadovoljavajuće. Gledajući kako druge opštine dobiju ta sredstva, mi smo na jednom zavidnom nivou. Relativno brzo, tamo negde krajem februara, redovna skupština Sportskog saveza, o čemu će biti reči? Redovna skupština mora da donese prvo izveštaje za ovu godinu koliko je potrošeno para. Znači, klubovi mora da podnesu svoje izveštaje i naravno finansijske planove. Mogu tu biti i želja i svega onoga, mora da se uklope. Znači, znaće se šta će da se finansira, da će to biti takmičarski sportovi, put, ishrana itd. itd. Zna se koji su plaćanje sudija, već se ono što je po zakonu za jedno bavljanje sportom, za jedan sportski klub. Sve ostalo ćemo morati da svedemo u granicama normale, tako da ćemo pare usmeriti na neke druge strane. A to je sređivanje stadiona, adaptiranje već loših terena. Malo pre smo čuli na sastanku da su i tamo je jedna zgrada gde treniraju Bukureš, tako da je stari, gde treniraju Aikido, Judo i tako dalje, već oronula. Tako da moramo da razmišljamo i poboljšanju uslova gde će naši sportisti, naša deca da treniraju, to je za nas isto jedan od prioriteta i strateških ciljeva. Na vanrednoj izbornoj skupštini odlučeno je da i u narednom periodu dužnost potpredsednika obavlja Dragan Ranđelović, a sastav upravnog odbora delimično je promenjen, tako da to telo sada čine Dimitrije Nikolić, Dragiša Nešić, Aca Stojanović, Dragan Đorđević, Ivica Aranđelović, Damir Đošić i Zoran Đorđević. Za nešto manje od 2 meseca, krajem februara, bit će održana redovna godišnja skupština Sportskog saveza, na kojoj će glavna tema biti raspodela budžetskih sredstava za 2013. Poslednjeg vikenda u 2012. godini odigrane su utakmice 6. kola regionalne futsal lige. Gurgusovac je u subotu bio domaćin drugoj ekipi Vranja. Odigrana je utakmica koja je prvobitno bila planirana za 22. decembar, ali je na molbu Vranjanaca susret u tom terminu odložen i ekipe su se sastale minulog vikenda. Gosti su važili za favorite i tu ulogu su i opravdali. Meč su rešili u svoju korist rezultatom 6:3. U drugom susretu ovog kola, Kopernikus Vidre 2 i Ekonomist igrali su nerešeno 4:4, a slobodan je bio Bujanovački klub malog futbala Zufo. Na tabeli Vranje 2 ima 13 bodova, drugi Ekonomist ima 12, Kopernikus Vidre 2 se nalaze na 3. mestu i imaju 6 bodova, Zufo je 4. sa 4, dok ekipa Gurgusovca na 5. mestu nema ni jedan osvojen bod. Do kraja takmičarske sezone knjaževačka ekipa odigraće još 3 utakmice, na svom terenu protiv Zufa iz Bujanovca i 2 u gostima, obe u Nišu, protiv Ekonomista i druge ekipe kluba Kopernikus Vidre. Pošto su u petak tradicionalnim novogodišnjim okupljanjem obeležili kraj 2012. godine, članovi fudbalskog kluba Knjaževac već u subotu su se vratili redovnim aktivnostima. Kao i svih prethodnih godina, tokom zimske pauze, rad je organizovan u hali Kaplar. Mi imamo letnji i zimski režim. Taj zimski režim uhvata period od otprilike ranije bilo 1. decembra do 1. marta. Sad vreme malo se menja i prošle godine smo ranije ušli, ranije izašli. Ali orijentacijono traje tako od 1. decembra, kažem, ušli smo oko polovinu meseca, novembra, ako je lepo vreme, izaći ćemo 1. novembra, ako ne, možda i kasnije. Prošle godine smo radili celog meseca i marta u hali. Kakav je plan rada za ovu godinu, za ovu zimsku sezonu, ko sve trenira, kada, kako? Pa mi imamo ovde 3 termina, radimo po grupama, radimo 3 grupe rade, jedna grupa čine petlići 2000-2001, druga grupa pre takmičari 2002-2003 i treća grupa početnici 2004-2005 i 2006. Znači, jedino nisu obuhvaćeni pioniri, oni su imali teško prvenstvo, malo pauza, pa ćemo najverovatnije u januaru mesecu početi i sa njima ovde bar mesec dana, posle toga mora da pređu normalno na teren. Na kraju smo 2012. godine. Da se osvrnemo malo na period koji je ostaje iza nas. Kakva je bila 2012. za fudbalski klub Knjaževac? Pa ja mogu slobodno da kažem da je bila uspešna. Pod tim podrazumevam da
čim se naša porodica, odnosno broj igrača uvećava, znači da je bilo uspešno. Kod nas je jedini ispravan stav da pravimo igrače, odnosno da decu učimo lepim sportskim manirima, lepom ponašanju i da ih učimo toj fudbalskoj azbuci. Posle toga sve prepuštamo talentu i njihovu upornosti kako će dalje. Znači mi rezultate ne stavljamo u prvi plan. Rezultati idu u plan recimo za starije grupe, ajde da kažemo uslovno od petlića, ali ni njih ne računamo u tu grupu. Pioniri i dalje kadeti, to su generacije koje treba da pokažu ono što godinama uče. Pričali smo ranije i uvek ste isticali da kod tih starih takmičarskih uzrasta, znači kod pionira, posebno kod kadeta, je došlo do nekih problema unazad godina, pa je došlo do toga da su se neke generacije po znacima navode izgubili, jednostavno ih nema. Međutim, to se čini mi se nadoknađuje kod ovih mališana godišta 2000, to drugo, treće i tako dalje. Tu već problema kad je u pitanju masovnost nema. Pa dobro, tu imamo jedan prirodni faktor koji nam nije saveznik. Znamo svi dobro da se natalitet stalno smanjuje u stagnacije. Evo jedan nezvaničan podatak da ove godine se rodilo 156 deteta, što je mali broj. Ako to podelimo na decu koja vole sport ili ne vole, onda taj deo koji voli sport, ako ih delimo na sve sportove koji su zastupljeni u Knjaževcu, nemamo mnogo. Evo da kažem samo da mi 99. godište imamo samo bukvalno 3 deteta, a oni čine deo ekipe takmičarske pionirske. Znači da vrlo malo dece je bilo i dolazilo, sad se malo povećao broj zadnjih godina, upravo u početnim generacijama, u grupi početnika, ali tu ima jedan problem. Sva deca koja počnu da treniraju fudbal, vrlo teško da izdrže tempo do pionira, evo recimo do pionira. Vrlo malo i posle normalno oni se sami selektiraju. Ali je za nas organizatore veoma veliki problem kako napraviti ekipu od 25 redovnih na treningu, redovnih na utakmici. To je najveći problem. Mi smo mali grad, malo dece ima, mi praktično selekciju nemamo. Ali u tako malom gradu sa ograničenim resursima kada su igrači u pitanju, fudbalski klub Knjaževac sasvim pristojno funkcioniše u smislu da je to jedan vrlo organizovan sportski kolektiv, a i sa ovom decom tu na terenu ima ko da radi. Pa mi se trudimo da budemo organizovan klub. Mislim da to ipak ne treba ja da ocenjujem, to najbolje mogu roditelji, sama deca, ali mi se trudimo da im pružimo maksimum. Opremljeni smo dobro rekvizitima i svom potrebnom opremom. Imamo dobru komunikaciju sa roditeljima, sa decom. Sve je stvar dalje kako ćemo dalje, recimo, da ne uslovljavam da opstanemo. Mi imamo svoje mesto u knjaževačkom sportu i šire čak. Naša deca igraju i drugim klubovima kad odu odavde, ali najveći problem ipak ostaje taj. U novoj 2013. godini u fudbalskom klubu Knjaževac ističu da je najveća želja da u gradu bude što više dece. Tako će se potencijalna baza igrača povećavati, pa će u buduće biti manje problema nego što ih sada ima. Uz to, naravno, želja da se u novoj godini beleže pobede i ostvaruju što bolji rezultati je nešto što se podrazumeva.